And now, ladies and gentlemen, novi singl Lejle Hot. Od uvek ista pitanja. Odakle ti je mama, odakle tata, jesi ovde rođena? Na Marsu rođena sam iz inata. Ne znam šta je sa Vanjom, stvarno. Već jako dugo je bolest. Ande, stvarno ne da pričaš, ja ću da... Da bi učenici koristili. Jer misliš Ovdje da... je čarape jako su prljave. Ej, smeti se, kreteni. Lepotica. I ovo nije normalno, što naše jako vrtenje. Izgledaš kao Dragana Jugović del Monako kad peva Lejla. Ko ja? Carmen, da. Ubio si vampira u njoj. Dobro što nema silikone, sad bi otišla masta propust. Onda ih mučila, ne mogu ispošći mi brkovi. Oj ti šešir, ja! Ravnom vrem kao 1000 žena. Šta će mi život bez tebe, dragi? Volim vas celčicu. Ajde, molim vas, prema sredini, mamu mu jebem Lejla. Na Marsu rođena sam iz inata. Hajde muziku kruži inata. Ej, ajmo. Islušaj njemu prema. Tako je. Nije prezime, Dosadno. nije prezime. Malo poletnije to. Ovo je posle snimanja spota, dobro jutro. Spavali nismo, ali... Biće ovo nemoguća misija. Samo imam nešto bol u želucu. Ovo inače 15 minuta prvog snimka. Samo to da kažem. Da? Ne, super si mi. A pored kona ne možeš da budeš debela nikako sad. Ne znam kako ćeš povezati to, šta, umrla sam i šta sad? Umrla sam zato što je kad je ugasno. Davali smo te i posle mjeseca živo. Šta s tim? Živo. Malo desnu nogu prema napred, slobodno da se vidi, to, da. To ne, to je već onako malo kurvanjski. Ona je kurva. Da, ali nije ona je skupa kurva, znači nećemo od rompulju. Okej. Jezik napolje, to. Rukama onako malo stiskaj, to. Sad, to, da se vidi, da. Još. To treba se ubrzo. On me juri. Nogi brzo. Još jedan od vidjećih snimaka Lejle Hot. Ja ne smijem da će ovo jednog dana završiti na YouTube.
Hoću da budem poznata, hoću da budem bogata, ma nego, jer šta ću ovde sad takvim prostakom i sa klincem, baš zato hoću da budem poznata. Kako ti nije sramota da pričaš laži o meni? Od uvek kruže tračevi. Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Tryna make me gonna rehab, but I say no, no, no. On nije svestan šta sebi radi. Novi single. Pa nije te snimao? Aj sad ozbiljno nešto. Aj sad da se malo Malo da me ono, znaš, što sam radio po sata, jebot. Prvo zagrejavao se. Tako i ja kad pevam. Zašto mi srce rani? Uskoro, novi single Lejle Hot. Ne pomažemo na majko, Ivano. Kaži uskoro novi singl Lejle Hot. Zar me tako teško voleti? And now, ladies and gentlemen, Novi single Lejle Hot. Uskoro, novi single Lejle Hot. Zar me je tako teško voljeti? Zar me je tako teško voljeti? Zar me je tako teško voliti?